Ljudi, u toku je reboot online games week powered by A1. Brzo se pridružite streamu, link u opisu videa. Ajmo brzo svi na live, braćo, čeka vas tamo nešto veoma, veoma zanimljivo. Opa, braćo moja, jeste vi spremni za novi serijal? Ako jeste, lajkujte video, a šta je u pitanju, reći vam sad, evo ovaj ovdje pored mene majmun. Ajde, molim te, reci. Mrš, ti si majmun konjen, slušajte me ovako, ljudi moji. Danas skupljamo pjesak i pravimo pješčani... Castle, kak se to kaže, zamak? Dvorac, ja, dvorac. Hashtag impenis dokumentar. Inače, stani konju jedan da objasnim ljudima, ja ljud ne smijem, boga mi glasnije pričat, koga žalio se komšiluk, zato što sam lud ko struja, boga ljudi, mi vam kažem. Ljudi, bez evancije policija mu dolazla na vrata, hoće impet da uhapsi u rate nešto po tom pitanju. Uglavnom, šta radimo, skupljamo pjesak i pravimo dvorac. Na koji ma šta će ljudi radit, vidite, konjina. Znači, imamo ovamo, pazite sad ovo, imamo, svako ima svoje ostrvo, sasvim je to, je li logično? Međutim, braćo moje, evo mog ostrva ovdje i šta je sad potrebno jeste da ja dođem, evo, tačno u ovaj krug, da stanem i da pritisnem E i gledajte ovo, jo, impe! Šta je konjena? Oj, buraz da mi vidiš dvorca, ovo je tek level 1 i kao što vidite, braćo moja, za sad perfektno izgleda, ja im padine, brate moj. Halo. Ja napravio što ne dvorac, stavio sub pjesak što sam imao. O, 10 novčića sam dobio, ja. I nešto sam uradio i pjesak nestao. Kako ma pjesak nestao, budalo? Bogam dvorac nestao. Ma ti nisi normalan, ma ti si budala. Uglavnom, braćo. Kažem, eto vidjet ćeš i ti. Vidjet ću ja, dobro, nema vezi. Ovo je što se tiče, znači evo vidite kako moj dvorac izgleda. Polako ima da bude sve veći i veći. Gledajte ovog ovamo brata što je napravio. Ali isto tako moram ja da sakupim sve više i više pijeska. Halo, moram nešto da vam kažem, a to je da na ovom videu želim da vidim 302 lajka. Ako još uvijek niste lupili subscribe, odmah to uradite. I dođite obavezno, ali obavezno danas na live u 6 sati na trovu. Jel tako, Impact majmune? Jest. I što ne, skontuo sam jednu stvar. Šta skontuo? Skontuo sam da kad prodamo dvorac koji napravimo, dobijemo coins. E sad ne znam čim ti coins služe. E pa slušaj, to sam ja skontuo. Nazva ti skontuo. Impe! Šta je ima kondira? Neki jump, brate moj, skontuo sam da možemo da kupujemo petove, budalo. Petove? Ja majmune jedan. A šestove? A? A reko šestove možemo li kupovati? Šta šestove? Ba daj, ba nemoj mi zajebavat, konjino je jedna, koliko ovo ovdje košta? Open? U, nemam ja para za ovo, nemoj mi zajebavat, čekaj, moram ovo na nekako, aha, ovdje klozamo, dobro. Šta je ovo, 2500, a u impe, ali znaš kako uzmamo jaja? Trebaju nam ovi neki, ovi neki šelsovi. Imam ja šelsove. Otkud ti šels? 19 komada, 20, pa njih nađe. Pa kako, otkud? Pa nađeš ih ovdje gdje pjesak nađeš. Gdje pjesak nađeš? Jao, čekaj, odaj ja ovu da ovaj pjesak iz svog, ajde da kažemo, backpacka istovarim, šta je majmune? Pa ja nisam skonto da mi možemo više od određenog levela, mi možemo level 2, level 3 praviti ovaj dvorac. Pa možeš, ja bogat nis skonto. Nisam bogam, ja ga prodavao onako na level 1. Get earned, ali kako sad da ga ja ne kontam, gdje da idem sad impe, jel' gore? Imaš tu dugme neku klikneš pored šone. Ej, ja, još jedna stvar, popneš se na dvorac i dobiješ gore shellsove. To sam uzao, to, ali nisam ja shellsove dobio, ja dobio coinse. E, možeš doći shellsove, možeš coinse. Pa impe, ja prodao dvorac. Pa ja kažem ti, ja možeš ga prodat na level 1, a skontao sam sad da ga možeš grad dalje. Pa kako da ga gradim dalje, to zamitio budalo. Pa kad izgradiš level 1 ne prodaš ga, nego odeš jednostavno šone, još pjeska nađeš i staviš u dvorac, kontaš? Ja, pa sad sam to pokušavao, nešto nije htjelo, ne vezi, možda sam ja ovo ipak moru, ali im padne, ja i dalje nisam dobio ovi nikakvi. Evo ovi čuda! Pa ja, ovih, na plaži shellsova ovi bala. Čega? Shells! Ja, aha, evo, shells, tri dobro, komada dobro. Ima već, tri, dobar, au, ali druže, treba veći backpack. Koliki mi je dvorac, druže, šta je ovo? Bogat. Jaba. Pa šta sam dođeš i je pritisneš, jel? Pa ja, doneseš pjesak i to ti je to. Vidio ovdje... Uglavnom, ne moraš ti, znaš, ne moraš se vraćat, što ne, možeš, kad skupiš 25 komada, pritisnuti, ej, ono te teleportuje, kontaš. Ne, ser. Evo sad došao ovdje, hoću da gradim, add to send, ali neš da prodam ovo, balar. Pa kad skupiš pjesak, majmu redan. Pa skupio sam pjesak, imam 25 komada. Jesi smotan čovjek. Što je sad? Pa smotan čovjek, dođeš možda, ej pa nemoj, makni se od dvorca. Budi pored dvorca možda. Pored dvorca, evo ovdje. Evo. Neće impe, moram ući u krug. Ne, odmah me vamo, znači me šaljiva. Aha, ja, add to send castle.
Vidi mora, stan, a ja... Imam ovdje, slušaj, imam flog style, imam flog kolu. Slušaj šta je u pitanju, znači dvorac više ne možeš da gradiš, ja sam na levelu 2, ja ga sad moram prodati, razumiješ? Dobro. I na sljedećem ga mogu više izgraditi, sve tako, znači moraš ga prodavati. Znači moram ga prodati, dobro, ne vezi, ljudi moji, dok se malo uhudamo, dok se malo skontamo, ipak igramo prvi put ovo, ali iskreno želim da ocenite ovaj, kako bi ovo nazvao, ni simulator, ni tajkun, nešto između, ajde da kažem. A više je simulator, ali... Pa dobro, ali iskreno, ajde ocjena od 1 do 10 dole u komentarima, ljudi moji, znači nemojte me zezati, evo mene. Šone, konju, jedan gljive ludare. Ha? Oj, gljive ludare, oj, ja pogam... Što ti je ludaro, jes normala? Našao sam neke gljive, šone, od njih mi daje mi brzinu i jump. Šta ti daje? Brzinu i jump mi daju. Brzinu i jump. Pa i ja sam, ja mislim, nju dobio jer bio sam mu skakao za 300 nazad. Evo ga impe. Pa to je to, kažem ti ja. I šta sad moram? Kontam, ja ljudi moji, pogledajte dvorca kako sad izgleda moćno. Dobro, samo polako, ima da napravim toliko velik dvorac, buraz moj. Ma ima da bude najveći dvorac, ja vam kažem, braćo moja. Šta je? Nerviram se. Što? Zato što imam samo 22 shellsa, ne mogu kupit peta, nije fair. Kako? Koliko treba shellsova? 50 mi treba shellsova. 50, pa polako, konjina jedna imaš ona jeftinija jaja konjina. Nema, majmune, najjeftinija 50. Ljudi, htio sam nešto da vam kažem i ovaj me prekide, ja sad ne znam šta sam htio da vam kažem, ali nije ni bitno. Znači, idemo, nastavljamo dalje sa skupljanjem ovog pijeska. Znači, ko šta radi, Impadin i Šonadin skupljaju pijesak. Umiru od gladi, ha? Molim, šta? Pa ništa, ti rekao. Šta rekao, nisam te čuo. A ti rekao, majmune, ko šta radi, ja rekao im piš, one umiru od gladi. Ljudi, jedno je sigurno, im padne, ne znam što se tebe tiče, ali što se mene tiče, ja neću umrijeti sigurno. Imam zaliha i viška roki, znači ništa se ne skiraj. Idemo mi dalje, ljudi moji, još malo mi fali do drugog levela, znači još samo malo, tako da to ćemo brzinski da odradimo. Ali, znaš šta me još zanima, da li možemo još nekih stvari da kupujemo? Evo ja ću one da kupim jaje. Bogati jaje. Čekaj da vidim šta će mi ovaj urat, neće mi ovaj ništa. Joj, dobio sam čiketinu. Im padne. Šta je? Dođ vam do mene, čekaj da skupim još malo pijeska pa dođ do mene. Pa ja kad bi ja znao gdje si ti. Joj, kad bi znao gdje sam ja, pa vidio si malo prije bio kod mene konjino. Znam da otvorim još jedno jaje. Pa ti otvaraš jaja. Ja. Ja budali, čekaj, daj meni barem jedno jaje otvori u ovom videu, to pa kupi, bilo sjajno. Kupiš one za robuksa, 9 robuksa košta, shellsovi, 150 shellsova. 9 robuksa. Ma ja ba, kupi, brat idemo moj. Idemo ovako, znači 150, i ne znam, ja mislim, u stvar možda imam. A imam 9 robuksa, ništa se ne skirajem. Ja? Evo ga, uzeo sam, okej, klozamo. Možeš level upat, brate moj. Šta si uzeo, burazeru? Jaje. Koje jaje, bote, ono, šta koje koga daje? Nemoj me zajebavat, impe. Ozmijem ti kažem, jaje, eto ovdje kupiš u sredini ovo, evo ovo jaje. Oj, ovi su vam sa strane skup, znači skupa su jaje, ajmo, bam! Daj nešto dobro! Impadine! Dobio sam brata! Koga? Majmuna, jel? Nije, budalo, nije. Halo, bolan, šta vriđaš, braću, majmune, misli. Halo. Svinjatinu, joj, konjadine jedan. Ma gledaj moje svince, dođevam te zakoljim da te ispečem na ranu, da te pojedi, gledaj jes, slatka pa svinju, gledaj kakva je moćna. Ma nije, čekaj, odu, ljudi, pišite ime dole, pišite ime ljudi moji dole za moje svinče u komentarima, znači najjače ja braća, gledaj. Jesse, brate moj, jesi mi dobro, šta si ti dobio impe? Dobio sam chicken. Chicken? Ja, file. Ooo. Da vidim, hoće vam svinja moja pomoć šta ovamo, znači obavezno neko kreativno ime želim da smislite, bam! Ja ću reći ime, eto. Nemoj ti reći ime, ljudi će reći. Što ba? Ma jako te zanima moje ime, veruj mi. Ma vi budali, ajde reci. Švinja, zato što štiti Šone, svinja. Ja ljudi, ma nemoj ti fora, nemoj da se vriđamo. Sad nije dobra fora. Klempadine jedan, nemoj da se vriđamo. Nemoj, molim te, evo ga, da vidimo, 16 kojim se impe, koliko imaš para, braci? 14 coinsa, ja sad mogu da prodam ovo svoje, slušaj, ja mogu da prodam ovaj svoj dvorac, stani, jel ti možeš ići na level 3? Level 3, evo sad ću da vidim, moram skupiti pijeska, brate moj. Probaj, meni fali, znači koliko ima. Da te pitam, jel postoji možda da više pijeska skupljam od 25 komada? Pa ne znam, ja evo imam opciju 63 ja skupljam, brate.
Kako to, brate moj? Po ne znam, braci, znači šuti, kako god da je, mislim, meni je dobro, razumiješ? Ajmo, bam! Razumijem. A, ne mogu, moram da prodam. Ne, vezi, evo, sad mogu, ćemo... mogu na level 3, brate. Jel mogu možeš? Jaba. Ali evo, ja sam, nisam ja mogao, brate moj. Ja vidim, sad ponovo sam prodao i sad ponovo gradim. Da ti nisi možda u prednosti od mene za jedan level. Ne znam. Moguće, vidi mene, budale, pa... Šone, jesi ti iskoristio ove svoje... Ove petove, jesi sigurno izvadio ih napolje? Pa ja nisam, evo ja sad mogu 250. Pa eto, halo, burazar, da vidiš čovjek ovdje pored mene što je napravio dvorac, čovječe, pa ovo nije normal. Pa napijem spratom, ali ozniješ ti budaletno jedna budalasta. Kako ovdje ljubo, o, impe. Ma brate, ovi petovi nisu normalni. 49.000 dolara košta da otvorim novo jaje, braci. Aha? Pa mislim ovo ovamo neko jaje, to je neko ultimativno. Evo mogu prodat, brate. Dobro. Opa, chicken sam dobio, impe. Lazeš. Da, lazeš ti. Nisam trekao, lazeš konje, da. Dobro, ne vezi, evo imam sad dva peta. Znači, ljudi, pišite za ovu epizodu dole u komentarima što se svinje tiče ime, a za kokošku ćemo da ostavimo drugu epizodu. Jel to pošteno? Ja mislim da je. Slajkuj video, brate moj, i dođi danas na live obavezno u 6 sati, a mi ovamo, i jao, ne može, čekaj da vidim, jel mogu išta? Koji sledal, brate, dvorac? Dvorac 3, ja mislim. Ti? Pa dobro je, veliki, ja sam isto 3. A i ti iz 3. Ne, sad idem tek 3. Ne, jedan mi je sad level, ali treći ono put sam već revival. Imam dovoljno shellsova da otvorim još ovaj jedan. Ja? Peta da otvorim. O, impe, koliko se brže skuplja, brate moj, kad imaš ove petove. A brže, druže, kad imaš ja petove, ja. Pa koliko ti imaš petova, Rok? Moj level 4 mi je dvorac, 3 peta, 3. 3 peta, pa ja imam 2 peta, ustro se da bog da. Pa kupi još jedan pet, stvarno ne jedan. Pa morat ću majmune jedan, sad ćemo to da ljudi, nećemo sad, nećemo to sad. Koliko košta i ovi ostali petovi što? Ne znam, buraz, šta koliko košta? Ovi ostali, tier 2, evo. Često 25 shellsova, to nemam. Ali zato imam ovo. Ajde vidimo. Dobio sam još jednog chickena, brate moji. O, ljudi moji, pogledajte, dvorca, level 3, da, ja, masterizam, level 1000. E sad, Impe, šta mi možemo da vidimo? Ovdje imamo neki shop, ovo je uglavnom sve za robuxe. Šta radimo sa goldom, brate moji? A sa goldom možeš level upat svoje ove piliće i to. A, pa kako to da uradim? Pa klikneš, odeš na pet, klikneš level up. Idemo, svinček, na level 2, da, ajmo na level 3, svinček, to je to. Idemo, kokošku, level, znači 2, isto to je to. Mogu 300 sada skupljam, brate. O, impadine, ja i dalje 150, ali ne veze. Da vidimo šta će da se desi. Kad otvoriš novog peta, moći ćeš više. Da, pa ne znam da li da otvorim još jednog, sad neću više da otvorim. Nemoj, u sljedećoj epizodi, pa nek ljudi dođu znači, na sljedećoj epizodi. Znači ljudi moji, pazite ovo, skupit ćemo sad ovo pijeska i onda ćemo da odjavimo ovaj video. A vi obavezno, znači obavezno da vi pišete dole u komentarima da li želite da nastavimo dalje sa ovim, jer ja iskreno želim, jel ti želiš im padne? Definitivno, ja bi sad ovo igrao dalje. Pa to ti kažem, brate moj, uglavnom ljudi moji, to je to što se tiče ove prve epizode, nadam se da ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje konja i to je to. Veliki pozdrav, što onda vidimo se, čujemo uskoro. Boj!